Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate emisiju Bez pardona na KTV televiziji. Gost današnje emisije je politikolog Mladen Mrdalj. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Želim odmah na početku emisije da vas pitam ko u ovom trenutku ima najveću moć u zemlji Srbiji? Da li su to građani, vlast, opozicija, zapad, istok? Kako vama izgleda? Pa moć je takve prirode da je ona podeljena, niko je nema baš kompletnu, borba se vodi za to ko će imati kompletnu moć. Da. Tako da mislim da najveći kolač, najveći deo kolača moći u ovom trenutku ima predsednik SNS-a Aleksandar Vučić, definitivno, što se tiče Srbije, da. Ali ni on nije svemoguć, ni on ne može baš sve što poželi. I to je dobro, dobro je da vlast bude podeljena. Mislim, ideal demokratske, liberalne vlasti je da vlast bude razlomljena na tri dela, na skupštinu, na sudove, na izvršnu vlast. To je, da kažem, osnova demokratskog načela vladanja. Ali, naravno, opozicija se ne da, građani su, već vidimo, na ulicama, bar oni koji nisu zadovoljni stanjem u tolikoj meri da su spremni da izađu da to demonstriraju. A, naravno, međunarodni faktor takođe ima svoj uticaj ovde, to niko ne može da izbjegne, posebno je mala zemlja. Tako da to je jedno standardno političko stanje, borbe svih protiv svih. Svi su u borbi za svoj neki komad kolača, samo je pitanje načina na koji će ta borba da se odvija i to je ono što je sad ključni problem. Da li možemo naći nenasilne metode raspravljanja naših nesuglasica, naših različitih viđenja, ili smo prinuđeni da izlazimo na ulice i da pravdu ili pravičnost ili neki dogovor ili rasplet situacije tražimo na ulicama. I upravo je suština demokratije i demokratskog sistema vladanja da se politika skloni sa ulica u tom destruktivnom u smislu destrukcije na ulicama, da se prenese u konstrukciju, konstruktivan odnos u institucijama. I ono čemu se ja nadam, to je da će institucije proraditi, da ne bi politika se odvijala na ulicama. E sada, da li se meni čini ili vi ipak malo podcenjujete tu moć Zapada ili prosto ne dolazi do ravnomernog odmeravanja snaga između Srpske napredne stranke i Zapada, budući da su oni ti koji šalju signale i usmeravaju politiku Srpske napredne stranke, odnosno vladajućeg režima zbog svog motiva, a da. To je priznanje Kosova, odnosno kompletne primene nemačko-francuskog sporazuma na Kosovu. Ima tu raznih metoda, raznih aspekata. Po nekim studijama strano mešanje u politiku ima nekog smisla ukoliko je opozicija već dovoljno jaka da diše za vrat vlastima. Ukoliko je pokret protiv vlasti dovoljno snažan, tu onda postoji motiv, odnosno postoje uslovi za strano mešanje. Standard, odnosno praksa do sad nam pokazuje da su zapadne zemlje i generalno velike sile sklonije da traže neki način sporazumevanja sa diktatorima, sa silnicima, čak i ako nisu eto demokratski vrlo orijentisani, ukoliko mogu da se poklope za njihovi zajednički interesi. Pa zar se to ne dešava poslednjih nekoliko godina u našoj zemlji? Zar to nije slučaj? Sad ćemo doći do toga. Znači, nije ni Zapad svemoguć, da je svemoguć ne bi bio tolikim problemima, niti je Zapad jedinstven. Znači, nije to samo pitanje Kosova. Mi vidimo da je tu sve bitnije pitanje litijuma. Postoji veliki sukob između Evrope i SAD oko subvencija za nove tehnologije koje se bave proizvodnjom baterija koje su na litijum. Da. Macron je nedavno bio u Vašingtonu vrišteći pred Bidenom kako nova Bidenova politika subvencionisanja tehnologija, zelenih tehnologija, da tako kažemo, će uništiti evropsko tržište tih kompanija koje se bave novim tehnologijama. Nije to samo ni litijum. Znači, mi vidimo da postoje trzavice na relaciji Evropska unija i SAD, odnosno taj deo Evropske unije, odnosno političari države u EU koje više naginju toj autonomiji u odnosu na SAD. Dakle, u okviru Evropske unije se vodi neka borba da li će Evropska unija da bude privezak Amerike, što bi neke zemlje volele, posebno istočne Evrope, i neke zemlje koje bi želele da Evropska unija bude slobodnija, odnosno nezavisnija od SAD. I u svim tim sukobima između Evrope i Amerike Aleksandar Vučić mora da pliva. Znači, Zapad nije apsolutno jedinstven. On se ne suočava sa apsolutno jedinstvenim Zapadom.
Sa druge strane, zapadne diplomate ovde vide da je on do sada makar imao apsolutnu dominaciju. I onda oni računaju, da li nam se isplati da on ovakav nama isporučuje ono što nama treba, ili mi sad treba da potrošimo ko zna koliko godina, da pokušamo da ga srušimo i da u međuvremenu on potraži pomoć ili neku vrstu podrške od Kine ili od Rusije, ili da opet od Srbije napravimo neku Severnu Koreju, koja će u sred ovog bitnog regiona da bude jedna crna rupa, jer ovuda prolaze, ovde nije samo litijum, ovde prolaze i alternativni gasni pravci. I ovo tržište električne energije ovde je jako bitno. Znači, postoji tu mnogo aspekata i onda zapadne diplomate i sve diplomate sveta računaju šta im se najviše isplati. Dakle, niti su oni svemoćni, niti je Vučić svemoćan, niti je Vučić bez karata u rukavu. Sve su to vrlo kompleksne situacije i bilo bi vrlo velika greška ili grehota bi bilo da sve svedemo na to da jedinstveni moćni Zapad drži Vučića dok on isporučuje Kosovo. To je vrlo... Pa zašto kada smo čuli sada Gabriela Escobara koji je izjavio da do kraja leta očekuje punu primenu nemačko-francuskog tačaka sporazuma nemačko-francuskog na Kosovu? Da, da. I znači... sa obe strane, dakle obostrano se sve mora ispuniti. Dakle, do kraja leta Kosovo će biti u međunarodnim institucijama, složila se Srbija sa tim ili ne? Pa teško je reći da će biti u međunarodnim institucijama u kojima SAD imaju dominaciju ili u kojima Nemačka ima dominaciju ili zajedno gde imaju dominaciju, moguće, ali postoje tu te igre i van Kosova. Či da li će recimo Aleksandar Vučić raditi sa litijumom više sa Nemcima ili sa Amerikancima? Uh-huh. I koja je cena ako on kaže Nemcima, znate šta, ja bih više vašim firmama da dam ovaj litijum nego možda će nego dati Kinezima budući... Pa, možda će dati Kinezima, ali u tom slučaju ne treba se čudimo ako zaista dobijemo batine zbog toga. Mislim, pod bilo kojim izgovorima. Mislite sankcije? Sankcije ili se potpali neka situacija na Kosovu pa se to prelije ovamo. Znači, mi ne znamo, to su krvave bitke. Pa dobro, ali evo, čuli smo zbog sada kada je bilo, ali kada je bilo sada nasilno preuzimanje opštine Severne Mitrovice, da čuli smo predstavnika Srpske liste koji kaže da ćemo se braniti na sve moguće načine i očekuje srpski odgovor. Oni to pričaju već godinama i Aleksandar Vučić priča već godinama da neće ostaviti, da će on je naoružao, on ima vojsku, on ima, ali sve to pretnja praznom puškom. Ono što je, ja mislim da je vrlo bitno, to je da ne znači nužno da ako zapadni političari nešto predviđaju ili traže ili obećavaju da će to nužno i biti. Mi imamo mnoge situacije u svetu gde su ti sukobi zamrznuti ili traju decenijama. I iako su mirovni pregovori pravljeni i planovi prihvatani i potpisivani, uvek neko na kraju nešto izvrda i to se samo produžuje. Recimo, izraelsko-palestinski sukob je poznat u međunarodnoj diplomatiji kao groblje mirovnih sporazuma. Uh-huh. Znači, to je jedna serija mirovnih sporazuma i svaki je ili dogovora ili pregovora ili šta već i to traje već tako 100 godina. Kipar. Znači, Kipar je sukob između dve NATO članice i još nije rešen. Znači, nema nikakvih garancija da sve što oni žele da će biti ispunjeno. Vučić tu vrda, Vučić tu se nečim trguje. On sad mora da vidi da li će da žrtvuje litijum za Kosovo ili Kosovo za litijum, ili će da žrtvuje Nemce za Amerikance, ili će da žrtvuje Ruse za Amerikance. Znači, on tu igra i ono što se kaže... Ali do tada šta se dogodilo, recimo, konkretno sa Kosovom, ako govorimo o represiji? Mi gubimo da, ipak opštine, gubimo građane tamo, tako represija je. Srba se nastavlja. Tako je, i sad se postavlja pitanje da li je Vučić priteran da tako odigra, ili on, pa su to neželjene posljedice, ili on namjerno tako igrao glumeći pred narodom da eto, to je nepravda, to je sila, mi to nismo hteli, ali eto, to se tako desilo. Znači, mi bojkotujemo izbore, izlazimo iz institucija, održavaju se izbori, Albanci ulaze u institucije, zauzimaju opštine i sad... I tako dalje, niz ustupaka. Da, znači, da li je taj redosled događaja već dogovoren ranije, da bi javnost u Srbiji to lakše progutala, ili je to naprosto posljedica glupe politike našeg rukovodstva koje se ne bavi tim ako onda, ako mi ovako, to je ono šahovski, ono u 5-6 poteza unapred da se vidi, ako mi odigramo ovde, oni će onako, onda ćemo mi ovako, znači da li naše državno rukovodstvo nema praksu da igra te igre, odnosno da modelira te moguće razvoje događaja, ili je naprosto sve unapred bilo dogovoreno, pa on tu popušta.
da bi time kupio tapšanje po ramenu sa zapada i Amin za to što gazi dalje opoziciju i učvršćuje svoju vlast. Da li zaista mislite da je, pričat ćemo još malo o Kosovu, da li zaista mislite da je zapadu bitno u kakvom je stanju naša opozicija? Njima će prosto trebati neko da nasledi Aleksandra, neko će uvek biti tu. Predsjednika Srbije, da završi započeto, zar ne? Ne, neko će uvek biti tu, da njih zanima stanje po njihovoj meri. Da njih zanima stanje naše demokratije, ja sam o tome pričao još godinama. Da njih zanima stanje naše demokratije, oni bi Vučića stavili pred vrlo teške izbore, znači stavili bi veći pritisak na njega. Znači, daj nacionalnu frekvenciju jednoj televiziji koju ti ne držiš pod kontrolom. Ili nema ništa od pregovora, nema ništa od investicija, nema ništa... Znači, on u vreme kada gazi opoziciju, kada guši medije, on dobija 600 miliona eura investicija od Evropske unije. Dobija tapšanje po ramenu, evo sad je ambasador SAD Hill izjavio, a u ranije vreme su novinari bili mnogo u gore situaciji. Da, jeste, to je jedno od mojih pitanja, baš mi je drago da ste to pomenuli. Izjavio je da su nekada novinari bili u mnogu ubijani na pragovima svojim kuća, a danas je to mnogo bolja situacija. Da, ali to je čist Amin, znači to je čisto zeleno svetlo za Vučića i on je to nečim kupio. Znači on nije to dobio na lepe oči, niti na svoju demokratsku praksu ili liberalne... A opet s druge strane imamo Zapad, odnosno imamo kao pritisak iz Senata. Da, ali mi sad ne možemo znači ambasad, sigurno je da ne misle ni Americi svi isto, znači sigurno je da i tamo ima nekih igri, recimo republikancima je stalo do toga da pokažu da politika Bajdena prema Balkanu ne funkcioniše. I što oni više pokažu kako je ovde gora situacija, to znači da je Bajdenova politika prema regionu gora i da onda oni mogu u tim spoljnopolitičkim debatama da ruše Bajdenovu koncepciju. Znači, ne treba zaboravimo da oni, ni u Americi nisu svi jedinstveni, oni se mrze ko psi i mačke, republikanci i demokrate. Pa u okviru demokrata i u okviru republikanaca ima sukova. Znači, ne bi bilo stvarno dobro da ih sve gledamo kao jedan blok gde svi misle isto i svi hoće isto i svi rade isto. Ali s druge strane, zvanični predstavnik SAD ovde, ambasador Hill, on ima taj legitimitet, ima tu moć da ukazuje nosiocima izvršne vlasti u Americi kako je stanje ovde, da preporučuje kako bi ovde trebala se vodi politika i on definitivno daje zeleno svetlo Vučiću i mi treba da se setimo da je nedavno on čak i pomenuo Rio Tinto kao neku specijalnu kompaniju koju treba imati razumevanja. Znači, ja sam dugo vremena podcenjivao značaj tih stvari, energetika, litijum, to su male stvari, to je ekonomija, ali velika stvar je teritorija, Kosovo, Rusija, Krim, ali zaista ne bismo smeli da podcenjujemo značaj ni tih gasovoda kuda oni idu, te energetske politike, niti litijuma, niti struje, niti... Zaista to ne smemo da podcenimo da postoji neki značaj u široj slici toj geopolitičkoj, gde Srbija ima svoju određenu ulogu i da sad Vučić njome trguje. I on ima nešto da ponudi i da nešto traži za uzvrat. Nažalost, ono što se meni čini, to je da on prodaje naše nacionalne interese, da bi za taj kredit koji dobije prodajom naših nacionalnih interesa kupovao slobodu za sebe da bude autokrata i da od Srbije pravi... Vremena vlasti. Vremena vlasti ili eventualno slobodu ako bude otišao sa vlasti? Pa, to ćemo da vidimo. Ne bi on bio prvi koji je prevaren. Imamo ozbiljne razloge da mislimo da je Karadžiću obećano da neće biti procesuiran i on je to poverovao i na kraju ipak završio gde je završio. Znači, nema Vučić nikakvog razloga da očekuje da ako on dobije neko obećanje, će biti zaštićen samo eto da isporuči ovo ili ono, da će to na kraju biti ispoštovano, jer to su vrlo mračni elementi međunarodne politike. To su oni elementi međunarodne politike koji najviše liče na mafijaško ponašanje. Znači, i to nije velika razlika između visoke politike i visoke mafije. E sada, kada govorimo o menjanju vlasti, na protestima su traženi određeni zahtevi, međutim, vlast ignoriše za sada te zahteve, ne znamo šta će biti. U svakom slučaju, vlast nudi vanredne izbore. Kada mislite da će oni zaista biti? Da li će oni biti kada Zapad kaže, dakle, kada se zaista primeni nemačko-francuski sporazum, pa tek onda, eto, može vlasti da se promeni što se njih tiče i mogu i da budu bolji i nešto bolji uslovi izborni, jel? Ili će to ipak biti kada opozicija ispregovara? Da li je opozicija dovoljna kadra i vešta da ispregovara, budući da su već imali pokušaj? Pa mislim da Vučić uopšte nije toliki veliki problem da ide na izbore u okolnostima u kojima on je taj koji kroji izborni kontekst.
Dakle, ako on kontroliše budžete, kontroliše radna mesta, kontroliše televizije s nacionalnim frekvencijama, ima mogućnost ucenjivanja ključnog, kritičnog broja ljudi, on može svakih mjesec dana da ide na izbore. Ali imamo sada jednu bitnu stavku. A to je, ne zaboravite, uvek nije, svih ovih prethodnih godina nije bila izlaznost veća, međutim sada je ove nažalost tragedije, jesu ujedinile sve ljude i pretpostavljamo sada svi da ukoliko i dođe do sledećih izbora da će izlaznost ipak biti veća, tako da opozicija i treba da računa i na onaj odsto neopredeljenih građana, zar ne? Da, znači... Ali tako sad je... da ipak jesu tu što se toga tiče u prednosti, bez obzira na frekvencije. Jeste, da. Nedavno sam ja i to rekao da u ovom trenutku Vučić može da strahuje da bi ovaj gnev građana doveo do toga da ipak 1% ljudi koji su do sad bili abstinenti, jeste, da oni kažu, ma nije bitno za koga glasam iz opozicije, samo eto da dam glas protiv Vučića. Da li je to dovoljno, nisam siguran. Ali Vučić ima tu prednost što on drži te ključne poluge moći i uticaja na građane, na birače, i on može sad sebi da priušti da ima izbore za 3 mjeseca, pa onda posle ima izbore za 6 mjeseci, pa onda sledeće godine proleće opet ima izbore, jer što on ima više izbora, to više strpljuje opoziciju. Umjesto opozicija da ima tu sposobnost ujedinjavanja i ukrupnjavanja, opozicija je rascepkana i ona sad može da se pridruži ljudima koji protestuju protiv Vučića, ali veliki je korak ići od protiv nečega za nešto. Jer oni, čim se izbaci neki jole bitnije političko pitanje, oni se odmah posveđaju. Ne samo tu desnica i levica, nego čak i u okviru tih ideoloških pravaca u opoziciji, oni nađu razloga da se posveđaju. Ali nekako se stiče utisak da su samo u skupštini tu saglasni i da se međusobno brane kada dolazi do napada. Da, ali opet to je politika po ostatku, to je politika protivljanja Vučiću i tu su ujedinjeni. Ali ujediniti se za nešto drugo, za neku alternativu, to je onda teško. Ja se plašim da ćemo doći do toga da... Ako bude sreće, ja mislim lično, ja bih voleo da Vučićev režim padne odmah, ali se plašim da će doći do ponavljanja DOS-a, jednog konglomerata različitih partija, koji će odmah po dolasku na vlast da se posveđa oko podele plena, i onda ćemo opet ući u jedan period nestabilnosti, koji će poroditi na kraju opet nekog dominantnog lidera kao što je Vučić. Plašim se da ulazimo u taj ciklus opet i da Vučićev pad s vlasti će biti samo jedan udah svežeg vazduha i onda ćemo ponovo zaroniti u dubine diktature. Možda i još u dubine nesnađenosti i sukobljavanja mini partija kojim smo bili nakon 2000-te. I plašim se da ćemo ponovo ući u taj ciklus, jer ono što je ključan naš strukturni problem, taj izborni sistem, on se ne menja. I taj izborni sistem uopšte i stimuliše to cepkanje. Recimo, Vučić je prezentovao smanjenje cenzusa sa 5% na 3% kao njegov ustupak opoziciji. Međutim, kada je cenzus 5%, onda partije koje su u strahu da neće preći cenzus, one moraju da idu u koalicije, one moraju da se ukrupnjavaju. Jasno. A kada spusti na 3, onda svako računa, a možda mogu ja i sam da osvojim ovih 3%. Da ja onda budem lider partije koja je u parlamentu i koja ima 3% i koja ima sad budžetsko finansiranje, onda sam ja mali kralj svoje partije. Onda ja mogu da budem lider, veliki lider male partije. I onda je to jedan stimulans za partije da se cepkaju. I to se ne menja, to je ono što upropaštava naš politički sistem. Pa dobro, ali ako posmatramo sada našu opozicijonu scenu, ipak državotvorna opozicija ima veću podršku građana od leve koalicije. Da, ali da li je to relevantno? Da li je? Da li je relevantno? Dakle, oni nemaju šansu da sami uzmu vlast. Ja verujem da bi oni po ideološkoj liniji mogli da se nađu i da formiraju neku vrstu politike. Ne, kažu ipak, evo i sad, odnosno... Stalno možemo čuti, ne, mi nismo za Evropsku uniju, ne možemo se složiti sa Nemačko-Francuskim sporazumom, ali recimo Stranka slobode i pravde to upravo tvrdi. Da, ali kažem baš za desnu opoziciju, da tako kažem, znači za Dveri, za Zavetnike, za DSS, za novi DSS, oni bi mogli da naprave jednu koaliciju i da vladaju, samo kad bi mogli da dobace do 126 poslanika u Skupštini, i to je, mislim, teško izvodljivo za sada. Ono što njih prinuđava, oni su prinuđeni da sarađuju sa ostatkom opozicije ukoliko zaista žele se bore protiv Vučića, ali tu dolazimo opet sad do onog ključnog problema. Oni se mogu boriti protiv Vučića, ali da li zaista DSS, Dveri i Zavetnici žele da vide Stranku slobode i pravde ili Pavla Grbovića ili ovaj Zeleno-levi front u vlasti sa sobom?
Znači, to su potpuno sukobljene koncepcije, to su potpuno sukobljene ideologije. Svako protiv svakog. Da, znači, oni apsolutno ne mogu da se vide zajedno. I sad, to bi bilo idealno kad bi oni mogli da veruju jedni drugima, pa da kažu, ajde, sklonimo Vučića, a da onda utvrdimo fair teren za borbu, za političku borbu za sledeće izbore, znači da napravimo jednu finu, uređenu, čistu borbu za sledeće izbore. Međutim, kako mogu da veruju jedni drugima? Znači, kako može da veruje Boško Obradović da recimo Đilas, kada bi on ušao s njim u koaliciju, da Đilas ne bi pokušao da iskoristi svoju polugu moći ako dobije neko ministarstvo ili uticaj na bilo koje državne strukture, državne organe, da on neće to iskoristiti, da se sprema za sledeće izbore baš na taj način na koji se Vučić sprema za ove izbore. Ili recimo Đilas da veruje da Boško Obradović to ne bi radio. Znači, to je jedan vrlo veliki problem nepoverenja u to šta će biti kada se jednom Vučić skine s vlasti. I to ih naprosto sprečava da zaista sarađuju. Da li su to dva opoziciona lidera koja negde najviše koče celu opoziciju da se... Mislite da nije reč o sujetom? Mislim zaista da celokupna opozicija je u tom problemu, jer ne može da formuliše jedan konkretan program oko koga bi se skupili. Znači, ne mogu da formuliše jedan konkretan program gde bi oni mogli svi da stanu iza toga i da zaista veruju da će ovi drugi učesnici da ispoštuju taj program kada jednom obore Vučića i uzmu vlast. Znači, tu nema nikakvog poverenja. Ali državotvorna opozicija je svojevremeno predlagala nestranačkog kandidata, ukoliko se sećate. Imali su taj predlog? Nestranački kandidat je uvek stranački kandidat, samo neformalno. Zašto bi neko bio kandidat neke stranke, a nije njen član? Zato što ima poverenje, tako? Zato što ta stranka veruje da bi ta čovjek ili ta žena, nebitno, da bi oni bili dobri na nekom poslu. I isturanje nestranačkog elementa u nečijoj biografiji ne znači da ta osoba nema određenu bliskost ili određeni nivo poverenja od strane neke partije. Tako da mislim da to malo prenaduvano, taj koncept ekspertske vlade ili nestranačkih ličnosti. Kogod ima podršku neke stranke, on je de facto predstavnik te stranke. I mislim da ne bismo trebali se puno zavaravati oko toga. Recimo sad Vučić je, koga je ono bio kandidovao za gradonačelnika ovog, kojeg smo se svi zaboravili, Radojičića, ali tako? Da. Pa Ana Brnović je takođe jedno vreme bila nestranački... Jeste, nestranački kandidat. Tako, mnogo smo imali tih nestranačkih koji... Da, naravno. Ja zaista ne vjerujem tu koncepciju nestranačku. Ali kako sada gledate sve ovo što se dešava u Srpskoj naprednoj stranci? Hajde prvo da krenemo od tih veliki, odnosno od mitinga. Da li je miting odbrana ili kampanja? Jedno i drugo. Ja ne bih ja to razdvajao, što se kaže. On na taj način skupljanja velikog broja ljudi na mitingu podrške pre svega sebi, on uliva poverenje u svoje glasače i ostatak Srbije da je on i dalje jak i moćan i da on i dalje drži sve uzde u svojim rukama. Znači, kada se skupi velika masa, kada ta masa se još ispinuje na njegovim medijima ostatku Srbije, delovaće da nema to. Ovaj, što je opozicija šetala, to je kap u moru u odnosu na Vučiće glasače. Znači, tu se stvara jedan imidž, brani se imidž Vučićeve svemoći, Vučićeve plebiscitarne popularnosti u Srbiji. To je odbrana imidža. Imidž je jako bitan. Jako je nezgodno kada glasači, odnosno građani, posumnjaju u svemoć lidera koji se do sada busao time da eto on može, sećate se njegovih izjava, eto nek dođu njih petorica na mene samog. Naravno. On može da, i da ih prebije i da ih nadjača u debati, on je apsolutno svemoćan. Međutim, ako se taj imidž okrnji, onda i građani mogu da posumnjaju da je možda snaga na nekoj drugoj strani. Imate jedan procenat ljudi koji prati političara zato što je snažan, zato što deluje moćno. Ne zato što njegova ideologija nužno njima bliska, nego naprosto imponuje im da neko bude tako moćan. I oni ga zato podržavaju. Mislim da se Vučić plaši, to košta par procenata podrške, a to je nekad vrlo bitno. Tako da mislim da taj miting koji on pravi je neka vrsta psihoterapije za njegove građane, za njegove glasače, ali i za njega samog. Da on i sebi povrati poljuljano samopouzdanje. Jer mislim da ni on nije očekivao ovakvu masovnost. Mada je i psihotično i neurotično stanje u zemlji, budući da apsolutno ništa nije radilo tog dana. Hvala vam na ovom prvom delu emisije. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo razgovor, idemo na kratke reklame, pa se vraćamo u studio.
Poštovani gledalci, gledate emisiju Bez pardona. Nastavljam razgovor sa gospodinom Mladenom Mrdaljom. Ono što me zanima jeste kako vi gledate na rehabilitaciju Zorane Mihajlović i drugih, na kraju krajeva, članova Srpske napredne stranke, ali u ovom slučaju uzimam nju. Zbog čega? Zato što i dalje brani temu litijuma i kaže da je opozicija i opoziciji i vlastima. Da li joj verujete? Pa ja verujem da se njoj osladila vlast, da je ona kao ministarka doživjela neke vrste pogodnosti, odnosno prijatnosti, i da bi želela da nastavi da ih uživa. Ako ništa drugo... Ili ih sačuva. Pa, da sačuva određene pogodnosti. Da, mislim da ne bih pocenio taj jedan psihološki aspekt svega toga. Ali mislim da je ona također nanjušila da postoji prostor u Srbiji, politički prostor, da se bude i protiv Vučića i protiv opozicije. Mnogo građana smatra da su svi političari isti. Verujem da ona do sada je došla u kontakt sa ljudima koji studiraju javno mnjenje i da mislim da ona procenjuje da bi mogla tu da nađe prostora za sebe. Sad, sama ili zajedno sa nekim, to je već pitanje koje će vreme pokazati. Mislim da sama nemam baš neki potencijal za to, ali vidimo sada da je Šormaz blizak njenim stavovima. Dakle, to je taj neki prozapadno-nacionalni stav koji je dosta dobro prolazio do sada. Setimo se da je Koštunica imao taj imidž u vreme kada je rušio Miloševića, kada je bio lice protiv Miloševića. Jedan prozapadni, ali nacionalni intelektualac. Znači, u to vreme on pričao o tome kako mi treba da popravimo odnose sa Zapadom, ali u isto vreme kružila je njegova slika sa onim mitraljezom, nekim sam on slikao. Da, tako da, mislim da postoji tu neki potencijal. Ono što je zanimljivo, samo da dodam još ovo, ukoliko bi Zoranu Mihajlović sada rastrgli u smislu novinari koji bi rekli ok, sve to lepo, nego recite vi nama prljavštine iz SNS-a dok ste vi bili tamo. Da vidimo sve te korupcije, sve te, dajte vi malo sočnosti, ili nema što da razgovaramo o tome. To bi na neki način možda moglo da ljude koji slično razmišljaju kao Zoran Mihajlović, još uvek su u SNS-u, da ih odvrati od toga da napuste SNS. Da oni vide da nema napuštanja broda, da nema prelaska na drugu stranu i da se onda još više grčevito drže SNS. Dakle, tu je sad pitanje šta da radimo sa tim ljudima koji su doskora bili u SNS-u, sada ga napuštaju. Da li od njih tražiti dokaze lojalnosti, to je dokaze pravovernosti i potpune posvećenosti rušenju SNS-a kroz zahteve da se govori o te prljavom vešu iz SNS-a, jer na taj način bi se ovi drugi možda destimulisali. Ali ako se to ne radi, onda oni dobijaju amin, onda oni dobijaju oprost za to što su do sada bili deo jedne koruptivno-kriminalne vlasti i sad eto tako samo su prešli na drugu stranu, jel? Oni se sad pojavljuju u medijima koji su vrlo kritični prema vladajućoj partiji. Koliko je vlast zaista okrnjena ovim protestima i svim ovim dešavanjima, budući da su opet pribegli populističkim metodama, a to je zvanjem poznatih ličnosti u njihove redove? Pa da, imamo sada sportiste Janka Tipsarevića i Dejana Tomaševića. Da, neko je čak iskopao da je Dejan Tomašević već jednom prišao SNS-u, da je on već jednom se učlanio u SNS. Tako da bi to proveriti da li je ovo recikliranje učlanjivanja Dejana Tomaševića. Inače, Janko Tipsarević nije tek sada dobio Olimp, već ga ima nekoliko godina, evo samo za one koji nisu obavešteni, zapravo on tamo ima terene već nekoliko godina. Da, ali treba i da ih sačuva, je li tako? Tako da svako je izložen, svako može da bude pritisnut, to nije uopšte problem. A da li mislite da je Novak Đoković zbog toga vratio svoje terene na Dorćolu? Pa, simptomatično je. Đoković vraća terene, Tipsarević se učlanjuje. Ajde sad, ne znam. Dejan Tomašević ima neke druge planove. Ne znam, ali svako verovatno ima neku slabu tačku i svako je spreman da žrtvuje ili nije spreman da žrtvuje nešto. Ali šta nam to pokazuje? Da li su ipak u panici? Naravno. Ja mislim da jesu. Ja mislim da nisu očekivali ovakvu masovnost. Ja nisam bio siguran da će bude ovako masovan skup i da će se ponoviti. Mislim da se oni sad nadaju da će se desiti što se desilo i ranije. Da će skup da se razvodni, da će ljudi shvatiti da idu u krug u prazno. I da kada se izduva frustracija... I da će iskoristiti to u svoju korist kao što su to radili za vreme korone, recimo. Pa sad ne znam tačno što mislite. Mislim na medijsku manipulaciju, kako oni sve brinu o državi, kako su sve sposobni, kako grade bolnice, kako su organizovali sve krizni štabovi i tako dalje. Pa oni moraju da reaguju na to. Recimo,
prva stvar koja je... Međutim, ovdje se na konkretno, izvinjam se, ovdje se konkretno na delu vidi da apsolutno nisu sposobni ni posle tragedije da, da kako da kažem, da koordiniraju stvarima i događajima. Da, ova tragedija je vrlo kompleksna i u mnogim zemljama se ljudi raspravljaju kako da se to spreči, kako da se postavi prema tome. To nije problem što je to vrlo kompleksno pitanje zašto to dešava i kako da se spreči. A poenta je u tome što je Vučić odmah nakon tragedije izašao s nekim konkretnim merama da se anestezira to javno mnjenje. On kaže, uvešćemo odmah 1200 policajaca. Jeste. Na osnovu kojih kriterijuma, na osnovu kojih studija, šta to pokazuje da povećani broj policajaca će nešto popraviti? I zapošljavamo novih 1000 BIA pripadnika. Jeste, i komunalnih milicajaca i specijalaca, nema... i mi smo, šta, policijska država. Da, da, ali nema nikakvog dokaza u nauci da povećani broj policajaca znači i povećanu bezbednost. Znači, mi možemo da uzmemo rang listu država sa najvećim brojem policajaca po glavi stanovnika, većemo da je tu Srbija već među najpolicijskim državama. I to su mere koje su donete odmah, u redu. Hajde da kažemo da one mogu biti korigovane, budući... Ne, to su samo medijske mere. Znači, to su samo medijske mere. Da, apsolutno. Ali šta se dešava, evo, već nedeljama posle toga, dakle, pa ne znam, zaista ne mogu da nađem adekvatnu reč za decu koje pohađaju u osnovnu školu Vladislav Ribnikar i njihove roditelje koji sad su potpuno u konfuziji da li ići ili tako, ne i to, ići i tako dalje. I to nije prvi put da su građani u konfuziji. Jeste, i sada se ministarstva tu nešto prepliču, ko je u čijoj šta nadležnosti i tako dalje i tako dalje. Tako, i zato ja pričam već godinama zašto nama treba promjena izbornog sistema. Evo, kako to veze sad ima? Sad ljudi će reći, ma dobro, pusti to, daj da rešavam moj problem. Ali svaki roditelj, bilo kog deteta u Srbiji, mora da ima svog poslanika imenom i prezimenom, koga može da nazove i da kaže hoću objašnjenje o ovome i ovome. Ili ću sa svojom familijom, prijateljima glasati protiv tebe na sledećim izborima. Lično protiv tebe kao poslanik. Dakle, svaki roditelj deteta iz osnovne škole Vlajsa Ribnikara treba da zna ko je tačno poslanik koji predstavlja njihov kraj u skupštini, da oni kolektivno odu kod svog poslanika i da kažu ti si možda glasao za ovu vladu ili nisi glasao za ovu vladu, mi od tebe zahtevamo da nam kažeš šta se dešava, ti kao naš poslanik. I da svaki onda građanin, roditelj u Srbiji može da ode kod svog poslanika, ja sam recimo iz opštine Stara Pazova, Novi Banovci, i ja sad mogu da odem kod svog poslanika da kažem ovo što se desilo u školi Ribnikar, hoću da mi ti kao moj poslanik da podneseš izveštaj šta vi tamo radite u skupštini, da li ste zvali ministra, da li ste zvali nadležne psihologe ili koga već, hoću da znam šta ćete konkretno da uredite. Znači, mi to sad nemamo. Mi sad gledamo šta će da se desi, ovi su u skupštini svađaju, vlast je već odlučila kako će da reaguje, skupštinska većina će da uradi po komandi vlasti ono što vlast želi. I tako čekamo da bol prođe, da se frustracija izduva šetnjama, sad će i vrućine, hvala Bogu, tako da vlast može da kaže što više se produži, više će ljudi da zaborave, okrenut će se svojim stvarima, sve će se zaboraviti kao što se mnoge stvari ranije zaboravile. Mnoge stvari su se ranije zaboravile. Ili će se prosto pustiti i neka budu masovni, pa evo vidite šta se u Francuskoj dešava, apsolutno vlast ne reaguje na masovne proteste. Tako je, ali idu izbori, a u Francuskoj nije situacija tako da se ljudi tek tako lako ucenjuju poslovima, ugovorima, da opozicija ne može da se dočepa medija da ispriča šta želi, da nema debata, znači vlast radi šta hoće. I njihovo pravosuđe jeste na mestu, tako da jeste. Da, ja sam ne znam, naravno građani u Francuskoj sigurno imaju mnogo razloga da budu ljuti, ali mi sad recimo zaposlimo 2000, 5000 novih policajaca, šta nam garantuje da će to značiti da onaj koji je već presuđen da treba da ide u zatvor, zaista će otići u zatvor. A mi smo imali slučajeve ovde da je mnogo ljudi dobilo presudu da ide u zatvor i onda je to odlagano. Znači, šta znači još 10.000 novih policajaca i 10.000 novih... Ili su dobili nanogice. Ili šta god. Znači, imamo recimo ovaj slučaj helikoptera koji ja ne mogu da zaboravim. Znači, ovde je stradalo 10 osoba, 10 ljudi, 9 dece i stražar u školi, a sledećem masakru su ovi mladi ljudi isto stradali. Ali 7 je poginulo u padu helikoptera. Šta smo naučili iz te tragedije? Je li prekršena neka procedura? Ako je prekršena, ko je kažnjen? Ako procedura nije prekršena, znači da je procedura bila loša, da li je procedura promenjena? Sve je pokrio mrak i zaborav, sve je amortizovano, anesteziran je narod i nema nikako razloga da ja zaista verujem da smo mi sad pokrenuli neke procese i da su građani koji su izašli na ulice pokrenuli neke procese koji će na kraju rezultirati da se ovo više ne desi. I dok se ne promeni ključni problem, dok se ne reši ključni problem, to je odgovornost. Mi ne možemo ništa da rešimo dalje. Jer ministri su potpuno neodgovorni. Ali oni treba da odgovaraju pred skupštinom. Ali molim vas. Nema nikakve odgovornosti. Ali molim vas.
Dakle, ukoliko i dođe do smene, recimo, Bratislava Gašića ili... Jeste, to ništa ne znači. On može postati ministar nekog drugog, biti na čelu nekog drugog. Tako je. I opet donositi odluke koje će ljude koštati glavu. Jeste. E sad, kada govorimo o vanrednim i fairu, odnosno izborima i zatim fairu uslovima, dosta se pominje ta nacionalna frekvencija, odnosno oslobađanje jedne za jednu... opozicijnih medija, nije ni važno. Hoću da vas pitam, za vreme Slobodana Miloševića vladao je medijski mrak. Kako se uzme? Šta to znači? Kako se uzme? Sada je medijski rat. Hoću da vas pitam, zar tada ipak nije bila gora situacija, nije bilo interneta, nije bilo, ne znam, nije bilo ovih podcasta raznih i tako dalje, nisu informacije tako brzo kružile? Nisu, ali na neki način i jesu. Imali smo mrežu radio stanica po Srbiji, koje su vrlo slušane. Ja se sećam, nisam toliko mlad, sećam se dobro kako su preuzimani programi i Slobodne Evrope i Indeks, Radio Indeks je bio dosta popularan, ali ono što je bitno, imali smo nadu kod opoziciono nastrojenih glasača da ako skinemo Miloševića, da će sve biti bolje. I ta nada je istrošena nakon 2000. godine, znači nakon 5. oktobra. Mi smo videli, i sada se odomaćila se neko, postoje normalno taj utisak da su svi oni isti. Mi smo, prosečno kad gledamo, nisam se siguran da li svakih 5 ili 6 godina od 90. pa do danas, na svakih 5-6 godina otprilike mi smo menjali vlast. U proseku. I narod je menjao. I narod više nema osjećaj, odnosno jedan solidno bitan deo naroda, nema osjećaj da se isplati rizikovati zdravlje, posao, život ili probleme s vlastima, da bi došao neko ko je malo manje loš. Za malu promenu mnogo veliki rizik. Sad smo došli do toga da je izduvana ta nada da će biti bolje. Jer menjali smo vlasti, evo sad se nadamo, ako skinemo Vučića i tu ekipu, da će možda doći na vlast neka politička opcija koja neće baš direktno biti povezana sa glavosecima kao što su ovi iz Belivukovog klana. Znači, mi sada imamo ozbiljnih razloga da sumnjamo da državni vrh zaista zna ili je, u najmanju ruku zna, a u najgoru ruku direktno kontroliše trgovinu narkoticima. Znači, da državni vrh zaista zna i znao je da su ubijani ljudi, sečeni u komade i sve to. Znači, mi se sad nadamo i treba da se borimo, da rizikujemo poslove, živote, zdravlje, sudbine svojih bližnjih, da bismo se izborili za vlast koja će biti korumpirana, koja valjda neće biti toliko spetljena s kriminalom kao što mislimo da je ova spetljena. I opet se vraćamo... Zašto? Zašto da se maltretiramo? Pa lakše je sad uzeti pasoš i otići. Dakle, opet se vraćamo na ključ i pitanje svih pitanja, a to je izborni sistem. Da, ja verujem da je to ključno. Ja mislim da većina ljudi ne zna o čemu se tu radi, jer to deluje jako tehnički. Jao, šta sad tu kao izborni sistem, šta je to? Ljudi, ali na koji način se menjaju izbor? Veliki broj ljudi čak i ne zna čemu služi skupština. Znači, pa ja sam dosta pričao s ljudima, ovako pričam sa svim socijalnim kategorijama i ljudima koji imaju i osnovnu i srednju i fakultet, i nevjerojatan je broj ljudi koji baš nije mu jasno čemu služi skupština. Veliki broj ljudi recimo misli da skupština služi da bude kao pomoćni organ neki. Oni tamo se skupe da bi pomogli vladi i predsjedniku nešto. Znači, skupština je glavni organ. Ostalo su sporedni organi. Znači, skupština je taj ključni organ zato što u skupštini sede direktno izabrani predstavnici naroda. Narod je gazda. Kako se menja izborni sistem? Pa može da se promeni na dva načina. Jedan je u skupštini, redovnom skupštinskom procedurom, a drugi je referendumom, obaveznim referendumom, dakle, na zahtev 100.000 glasača, odnosno građana, glasača, tačnije, na zahtev na 100.000 potpisa, skupština je obavezna da raspiše referendum i na referendumu građani mogu da izglasaju promenu izbornog sistema. A zbog čega niko to do sada nije uradio? Pa evo, ja sam pričao sa nekim od lidera opozicije, konkretno sa gospodinom Đilasom, Obradovićem. Bio sam jedno vreme blizak sa Vukom Jeremićem, ali tamo se ta ideja nije puno zapatila. Nadao sam se da hoće, ali nije. Jedino je DSS Miloša Jovanovića to isturio kao svoju ideju da se zaista promeni izborni sistem u pravcu koju ja zagovaram, da se ide na većinski izborni sistem. Dakle, šta to znači za gledaoce? Mi imamo 250 poslanika u Skupštini, da se Srbija podeli na 250 izbornih jedinica i da svake izborne jedinice ide jedan poslanik u Skupštinu Srbije. Dakle, u svakom komšiluku, odnosno delu Srbije koji ima 25.000 građana, da tih 25.000 građana biraju svog poslanika, odnosno poslanicu, i da on ili ona idu u Skupštinu Srbije, zastupaju njihove interese tamo. Međutim, kako su se izbori završili i kako je DSS ušao u Skupštinu, više ne čujem
da DSS zagovara ovaj, promjenu izbornog sistema ili da je to stavio na dnevni red ili da je to ne, predložio. Ne, bio je gospodin Jovanović ovdje u emisiji, pričao je i o tome. Odlično, ali ja ne vidim inicijativu. Ja ne vidim da je se krenulo u skupljanje potpisa, ne vidim da je podnet u skupštini zahtev da se promjeni izborni sistem, da se ostali poslanici, ostale partije natraju se izjasne po tom pitanju. Ja bih volio, ja se i dalje nadam da će gospodin Jovanović ili ko već iz DSS-a izaći na skupštinsku govornicu i reći molim vas kolege, dajte da promijenimo izborni sistem, vi ovdje koji sedite niste izabrani na vaše ime i prezime, vi ste naprosto tu nelegitimni. Zato što građani nisu glasali za vas, glasali su za Vučića, glasali su za, ne znam, Dačića ili već, niko nije glasao za vas. Gospodine Milenko Jovanov, za tebe možda tvoji komšije ne bi glasali. Ajde, izađi na izbore da vidimo da li smeš. I kad oni ne glasaju za taj zakon, on će reći, pa to je upravo i potvrda zašto nam treba takav izborni sistem. Zato što vi koji sedite ovdje u skupštini ne smete da izađete svojim imenom i prezimenom pred svoje komšije u svojim sredinama, da oni odluče da li ste vi dobar predstavnik tog komšiluka u skupštini ili niste. Ali ja to ne vidim. Ja zaista sad već sumnjam da je DSS to izbacivao kao jedan manevar medijski i da se, ono, što se kaže, traži moli Boga da ne nađe. Znači, jer sudbina malih partija u većinskom izbornom sistemu je takav da one ne mogu tu da opstanu. Partije moraju da se ukrupnjavaju. To je jedan mehanizam racionalnog izbora. To sad možda bude malo tehnički za vas, ovako, za vaše gledalce, ali naprosto većinski izborni sistem kaže da u svakoj izbornoj jedinici samo jedan kandidat Jasno. Ide u skupštinu. Što znači da svi koji su drugo, treće, četvrto, peto plasirani ne idu nigde. I onda taj drugo i treće plasirani pokušavaju da se ujedine, pa svi su oni ujedinjuju dok ne ostanu dva glavna. Pa, krenuli smo pozitivno i sada smo opet negde potonuli. Kako? Hoćete da kažete, da, znači rekli ste i da građani imaju moć i da su sada građani zaista kolegijalni i tako dalje, ali da, nažalost, mi ipak nemamo opozicione partije, dovoljno jake. Imamo mi opozicione partije, ali dovoljno jake, i u koalicijama, dakle, državotvorna opozicija i zapadno, odnosno ovaj levi da, blok. Desni tako, levi, dakle, da. Što se mene tiče. Mogu oni da uđu u vlast, mogu oni jednom da obore Vučića, to nije problem. Nije to suštinsko pitanje. Suštinsko pitanje je kako da nam se ne desi novi Vučić. Da, jasno, o tome smo razgovarali malo pre nego. To je ono gde ja mislim da je izborni sistem ključna stvar. Uh-huh. Jer izborni sistem je tu da nam omogući da ne bude batina u jednoj ruci. Znači, bio je ovaj jedan... Dakle, vi biste se složili, recimo, da jedan od zahteva na narednim protestima bude, recimo, i to. Apsolutno. Ja sam pisao članke da treba da se ide na referendum. Znači da treba da se zaista pokrene inicijativa, da se ide na referendum, da se promeni izborni sistem i da se na taj način sve partije osude... A zbog čega recimo vi to ne pokrenete? Pošto se u našoj zemlji uvek postavlja pitanje, a zbog čega neko nešto ne uradi, zbog čega neko nešto ne promeni, zbog čega neko nešto ne krene evo samo od sebe, evo kaže krenimo od sebe, promene su nama i tako dalje, pa hajde. Da, zaista to je dobro pitanje, ja sam zaista i hteo jednom to da uradim. Ali naprosto nemam sredstava za to, ja ne mogu da, to košta, jedna kampanja ozbiljno košta. A umeđu vremenu... Ali potpisivanje peticije samo koliko košta? Pa ne znam, ali neki ljudi koje sam ja pitao računaju da bi sve ukupno koštalo najmanje 500.000 eura. Da koliko? Se vodi, 500.000 eura da se vodi jedna kampanja za promenu izbornog sistema sa svim potpisima i sa medijima i sa hodanjem po Srbiji i štandovima i sve, da bi koštalo neki 500.000 eura. Međutim, u međuvremenu moram da plaćam račune, moram da živim od nečega. Tako ne, da... naravno, nisam sad mislila da... Ne, ali zaista hoću budem pošteni prema vama i prema vašim gledalcima. Ja nisam mogao da nađem posao u Srbiji, ja sam bio 2 godine bez posla, ja sam naprosto morao da idem napolje da bih radio. Mislim, to nije nikakva tajna, mislim, tako je glup razlog, ali zaista to je ključna stvar. Znači, ja sam bio godinu dana u Sarajevu, tamo sam radio na jednom fakultetu i onda nakon toga sam otišao u Uzbekistan, gde sam radio na fakultetu, tako da naprosto more se računi plaćaju. Ja ne mogu da se borim za promjenu izbornog sistema, a kada mi dođe račun za mobilni telefon, moram da ugasim telefon. Mislim, bukvalno malo glupo zvuči, ali pa dobro, ali tako kako je bilo. Pa dobro, ali kako su sada financirale sve ove kampanje nevladinih organizacija koje su nam išle i koje nam nisu išle u korist? Hoćete da kažete, ja ne znam. Hoćete da kažete da sve one toliko puno koštaju?
Pa ja sam pričao sa ljudima koji su bili na kampanji. Konkretno ja, kad sam se vratio u Srbiju, radio sam kod Vuka Jeremića na godinu i po dana na institutu i tamo sam upoznao ljude koji su radili njegovu predsjedničku kampanju. Dobro. Tako da je to moj izvor informacija. Ja se ne bojim političkim kampanjama, ne znam sad tačno koliko to sve košta, ali ljudi s kojima sam ja pričao, ja sam ih baš pitao, evo recimo da mi skupimo 100.000 potpisa i da idemo na referendum po celoj Srbiji i skupljamo potpise i mobilišemo ljude i sve to. Evo recimo da ta kampanja traje nekoliko mjeseci, 6 mjeseci, nebitno. Oni kažu neki 500.000 eura bi to sve koštalo. I rekao, mislim, ne mogu. Ne, samo znači... zašto vas pitam, zato što sada silne nevladine agencije nude svoje programe, odnosno promovišu svoje programe. Imamo zaista mali milion peticija i inicijativa i na internetu i u medijima i tako dalje. Sigurna sam da pratite da. Sve to, pa mi interesuje ko to finansira i koliko to zaista košta. I zbog čega se ta sredstva, ako već stižu pa, u našu zemlju, ne usmeravaju bar tamo, bar na neka prava mesta. Pa dobro, možda su oni, možda to za njih su prava mesta. Dakle, onda dolaze te inicijative i taj novac? Ne bi ja čak... Je li to dolazi sa zapada ili sa istoka? Da, to je sa zapada, složit ćete se sa mnom. Nije meni ništa, da kažem, manje sumnjivo ni kad novac dolazi ni sa zapada ni sa istoka. Znači, to uopšte nije pitanje. Pitanje je samo za šta se taj novac koristi. Znači, ja ne mogu da kažem sad, recimo sad, Aleksandar Vučić kaže, za koga ja mislim realno, da ne samo da treba da bude smenjen sa vlasti, nego da treba bude procesuiran ono, pred ovim poštenim sudom. Kad bi on rekao da idemo na većinski izborni sistem, za koji ja mislim da, da bi bio put za ozdravljenje naše političkog sistema, ja bih lepio plakate za tu inicijativu. Ja bih pozivao građane... Pa bi se glasali za njega? Ne da bi glasao za njega, nego glasao bi za taj predlog jasne. Bi on predložio. Znači, da crni đavo dođe da ponudi da se uvede većinski izborni sistem, ja bih to podržao. Znači, uopšte mi nije bitno, naravno, treba znati ko šta zašto podržava, ali ako sam ja procenio da je to dobro, nemam razloga da to podržim. Vi dobro da znate da se to nikada neće dogoditi. Šta? U njegovom slučaju. U slučaju Aleksandra Vučića. Da podrži većinski izborni sistem? Da. Da sigurno neće. Pa kad neće ovi koji su u opoziciji, tek on koji je na vlasti neće. Mislim, to mi je jako dobar argument kad ljudi kažu ako bismo uveli većinski izborni sistem, Vučić bi imao od 250-240 poslanika. Pa rekao, da, ali zašto onda on to ne uradi? Zašto on ne uvede sistem koji bi njemu imponovao? Zašto je u Vojvodini gasio većinski deo, većinsku komponentu izbornog sistema u Vojvodini. Možda vaši gledalci ne znaju, ali Vojvodina je dugo vremena imala dva načina biranja poslanika. Jedan deo se birao proporcionalno, jedan deo se birao većinski. Kad je Vučić došao na vlast, on je ukinuo ovaj većinski. Samo proporcionalno. Uh-huh. Tako se lakše disciplinuju ljudi. Da li ćete posjećivati i narodne proteste? Da. Nažalost, do sada sam bio na putu, ali na prvi sledeći protest. I to kao građanin određene političke partije ili kao samo ja nisam kao član jedne partije. Ali simpatizer? Ne, zaista nisam simpatizer. Čak ni jedne partije. Bio sam simpatizer DSS-a zbog većinskog izbornog sistema, ali pošto ne vidim da oni to zaista nešto aktivno rade, onda sam malo se ohladio. Možda im treba dati vremena. Pa mislim, njihovi drugi aspekti ideologije također mi nisu bliski, pošto ja nisam toliko desno u svojim političkim stavovima, ali zbog većinskog izbornog sistema i podržao bilo koju partiju. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Bez pardona, gost je bio politikolog Mladen Mrdelj. Hvala vam na pažnje, doviđenje.